očigledno je da su neki ljudi koji su bili oglašeni i pravili imidž nekakvog uličnog heroja, velikog lidera opozicije, potpuno demaskirani ovde u Skupštini, videli smo da se radi o pijanim džiberima koji maltretiraju sve oko sebe, koji ne znaju ni da se obuku kako Skupština izgleda, ali vam pričaju o dostojanstvu Skupštine i o svemu ostalom. I sada je problem što tog niko neće. Kome treba teg oko vrata? Kome treba čovek za koga cela Srbija, kome se cela Srbija smeje, koji u 4 sata viče laku noć, koji je potpuno izgubljen u vremenu i prostoru? Ali evo, pošto mu je toliko stalo da i u sledećem mandatu bude ovde, evo i ja molim sve one koje je on spomenuo, primite ga na neku listu, ne razmišljate novim kandidatima, ne pravite nove lidere, ne razmišljajte, udomite. Hvala.